Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Tvrd sam ja orah. I ako odlučim da mogu, onda mogu, pa i ono što neću. Poštovani gledaoci, dobrodošli na naše 207. druženje. U ovoj emisiji o muzici, festivalima, književnosti, vinima, domaćoj radinosti. Budi srećan i onako nikoga nije briga, iako nisi. Vreme je za naše novo druženje, dobrodošli. Pričam svaki dan, sve je to u meni. Vino je kralj tečnosti. Rezbarenje jaja. Fire festival. Pevajmo, veselimo se. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Ja sam Borka Dakić, državni šampion u obaranju ruku. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Na tebi je da iskusiš život, da ploviš okeanom i letiš nebom. Udiši cvetna polja i ne boj se magle. Idi uvek dalje. Nemoj da odustaješ, da tražiš, da pronađeš, da uspeš, da voliš, da zavoliš. Budi hrabar i kada ne možeš. Budi blag i kada ne trebaš biti. Ljubi i kada ljubiti nemaš. Pričaj srcem, ćuti umom. Lepo, Aleksandar Rajić, poštovan gledalci, moj vaš gost, dobrodošli. Drago mi je, hvala na pozivu. Čuli smo nešto iz vaše knjige, to je druga po redu. Druga po redu. Da se recitimo i prve psihoterapije, ili tako? Da, vezano za psihoterapiju, kao i roman ovaj što je vezan isto tako. Zove se, kako smo rekli, terapija? Ne. Sa anđelom. Terapija sa anđelom, to je druga, a prva? Prva je univerzalna misao prihvatanja. A šta ako je to to? A šta ako je to to? Vi ste informatičar, a evo, pišete, ali ste da, po zanimanju informatičar. Po zanimanju. Edukovao sam se, mislim, nije do kraja edukacija završena iz psihoterapije. Šta to? Gestalt psihoterapija. Književnika, da. Ode na psihoterapiju, pa potom napiše i knjige na tu temu. Pa vuče, recimo, ta neka unutrašnja inspiracija, neka želja za učenjem, za novim, za usavršavanjem, za... To znači da će... Za i tri tačke. Uvek za ima. Dakle, treća knjiga biti neka treća, da, bit će vezana za roman. Isto tema, tematski bit će psihoterapija, odnosno klijent, terapeut. Dešavanje će biti u prirodi, Toskana, Italija. Kada su anđeli u pitanju, terapija s anđelima, to je drugo izdanje, ali ipak knjigu ne možemo da kupimo. Drugo izdanje, ali... To je malo nekako pariškim stilom, recimo od ruke do ruke, pa da vidim kako prolazi to kod čitalaca, tako da... Dobro. Da, ja sam takav, volim to prvo da oslušam stvarno kako zvuči. Dobro, i kako vam zvuči? Pa mislim, prihvaćeno. Sve je prihvaćeno, da. Šta vas najčešće pitaju, šta im nije jasno ili... Šta vas pitaju kada je... Pa pošto je nota duhovnost... Možda je to u današnje vreme malo neka začkoljica kod ljudi. Jednostavno, a šta sad? Ko si ti da pričaš uopšte duhovno? Ali kroz čitanje i znači, do zadnje stranice shvate da mislim, svi smo mi duhovni. Samo pristanak naš na duhovnost nas koči da eto, budemo to što jesmo. Da se prisetimo davne, 91. godine, da. Pevali ste u bendu. Da. Pa mislim, eto,
To su te neke verzije u životu gde prolaziš recimo kroz muziku, pa onda bavio sam se i manekenstvom, pa onda je bazično moje slikarstvo recimo. Pa kroz poeziju, pa eto došli do pisca. Ali radili ste i strip? Da. Pa kratak film? Da, ali to je baš u početku bilo, možda neka osnovna škola, tako nešto. Pa gledalci na YouTube-u mogu da ukucaju i da pogledaju sve o čemu mi pričamo. Vi ste planirali neku promociju Beogradu, van Beograda? Pa planiram možda za mesec, dva, tako nešto. Dok vidim sa izdavačima šta ću da uradim. Koliko je teško napisati knjigu ovakvog sadržaja? Pa, mislim, nije teško. Ako imaš želju, sedneš i radiš. Što kaže, inspiracija za početnike. Koliko ste? Mi ostali sednemo i radimo, tako da. Koliko ste dugo pisali? Pa godinu dana, recimo, oko godinu dana, tako nešto. Ste mogli to još duže? Mada nisam ni brojao dane, mislim, tako da, da. Pa, nema tu inspiracije. Kad imaš vremena, sedneš, pišeš. Bilo gde. Jeste na kompjuteru ili kao neki vaš kolega, imate neku staru mašinu, bojite se. Ne, mora kompjuter. Da se nešto ne izbriše. Da, mora kompjuter. Hoćemo da čujemo još nešto. Može. Iz knjige. Evo, recimo nešto sa početka. Pričao sam sa bisernim nebom i pričao sam sa bisernim morem. Pričao tihim glasom. Pričam svaki dan, sve je to u meni. Šta biste preporučili gledalcima? Pa da malo više pričamo sa sobom, sa našim unutrašnjim. Da se pitamo ko smo, šta smo. Da spominjemo ljubav malo više. Zahvalnost jedni drugima. Mislite da? Da. Ne izražamo je. Pa mislim, jedni drugima ni ljubav, ni zahvalnost. Uz dobar dan da kažemo makar volim. Pa da pomislimo volim. Volim te, volim vas. Ne znam. To bi nas činilo srećenim, zadovoljnim. Pa ispunilo bi. Neki deo nas bi ispunilo. Tako da, malo je to zanemareno sada. Jeste vi nekome skoro nešto slične sadržane izjavili? Pa jes. Bolje vam je? Pa uvek, da. Jeste uvek tako raspoloženi? Naravno, da. Čak i komšije treba uzvratiti se. Volim te, barem mislimo. Aleksandre, hvala lepo što ste bili moj gost. Hvala i vama, izvolite ovo za vas. Da budemo sami sa sobom. Sami sa sobom i da volimo. Hvala lepo i sve najbolje. Također, prijatno. Ja sam Jasna Đokić. Gledajte emisiju U ritmu grada. Slušajte moje pesme. Poslušajte moje najnovice da Aj što je otišao, otišao je. I puno vas ljubim i pozdravljam i želim vam puno pozitivnih misli i sreće. Poštovani gledalci, u narednim minutima o vinu. Dobro vino i lepa žena, dva najlepša otrova. Milan Kosović, moj gost, dobro mi došli. Hvala, bolje vas. Jeste, slažete, šta je gore, vino ili žena? Ili su oba dobra? Nezgodni su jedni i drugi. Ali ih volimo. Obožavamo. Dolazite mi iz Karlovaca i 21 godinu već ste vinar. Tako je. A od kako je, smo dobili pravo ovaj, fakture od Ministarstva poljoprivrede, onda se vinarija širila, ne samo moja, nego od mojih prijatelja, da bi došli na jedan nivo. Ja imam 50.000 litara. Srednji negde proizvođač u Sremskim Karlovcima, ima je većih normalno. Možete li da živite od svog rada? Da, ja imam Vinogar traži slugu. Ja imam osmostranu porodicu. A imate znači, i naslednika sina? Naslednika imam, unuča, dva unuka imam. Tako da ja, što se tiče radne snage, nemam problema. Znači, radimo zato, imamo porodičnu vinariju, ona ima predznak porodično, zbog toga što radimo sve porodično. Osim berbe, to plaćamo berače. I ja se dičim da sam najbolji platiša u Karlovcima što se tiče berača. Ja nemam problema sa beračima. Ja imam veliku... I tu bude problema nekada? Nikada ne bude problema. Neko od vas, a uobičajeno šta se ne... Pa, ljudi ne plaćaju? Žale se, recimo, malinari, žale se mnogi da... Da ih ne isplaćaju? Ne, da ljudi ne rade, berači da ne rade. Da, a ja sam odgovorio i na Panon i otprilike neka plate ljude, pa će ljudi da rade. Da nas upoznate sa vinima. Evo ja imam 8 hektara vinograda, isključivo radi vina iz svojih vinograda. Znači, ja tempiram grožđe, kvalitet grožđe prema mom razmišljenju kako treba da bude vino. Imam 4 bele sorte, to je Chardonnay, Sauvignon Blanc, Župljanka i Riesling.
župljanka, to je naša sorta grožđa. Jedini ja u Karlovcima negujem. Nažalost, smatram da je zapostavljena nepravedno. Tu ste pa neće biti. I zbog toga ja negujem. Znači, od legalnih proizvođača govorim, oni koji plaćaju doprinose, jedini ja imam. Onda imam Riesling, SK54, također naš klon. To što je radio u institutu, poljoprivredni institut u Karlovcima. Imam Merlot Cabernet, to je francuska sorta, također. Bermet, dva Bermeta, beli i crveni. Dičim se da beloga ima svega 3 proizvođača u svetu, a crvenog nas ima negde 16 prilike koji proizvodimo. Imao sam ponuda dosta za izvoz. Što se tiče vina, ne mogu da izvezem. Nemam dovoljne količine. Inače bi zapostavio svoje kupce ako bi izvezao. Jedino što bi mogao, ali to je malo skuplje i to malo teže, ide Bermet izvesti. I tu sam u nekim pregovorima. Pa bilo bi lepo da se nađete na stranom tržištu, ako već možete. Da, sa Bermetom mogu i tu očekivam. Otprilike da ću da ostvarim to. U pitanju je Rusija i Kina. Puno se radi u vinogradu. On traži slugu, ne gospodara i stalno gledate u nebo. Hoće biti kiša, hoće biti sunce. To je mrkotrpan, mukotrpan i težak rad. Ne bih rekao da je u vinogradu težak rad, ali dosadan jeste ponekad. A vama je dosadan. Prilike dosadan. Vaše kolege kažu da je i teško. Ne bih rekao da je teško. To je sve fin posao i ne možete izajmiti u radnika lako, s obzirom to treba znati raditi. Znači, vinograd, prije svega radnika morate da naučite da radi, da bi mogao da radi. Kada dođemo do Karlovaca, u Karlovačkog mira 42, očekuje nas i vinoteka. Da, pa ja se bavim vinskim turizmom nekih već 13 godina. Ja sam začetnik vinskog turizma u Sremskim Karlovcima. I ja imam turista poprilično dosta. Ja do 50 sada, tako otprilike, ali tako? Ja imam od nove godine do sada sigurno negdje oko 1000 do sada. Da li mogu da stanu 50-ak? 50-ak stanu u jedan prostor, a sad gradim još jedan prostor za 80 ljudi. Slušaju o vinu, pa postane malo to da se i praktično, i da pa se ja, degustira. Ja držim predavanje negdje, sad momentalno moj sin to radi, ja više to ne radim. Držimo negdje 45 minuta otprilike predstavljamo vina. Normalno odgovaramo na pitanja ako ima netko neko pitanje. Sve što ljude interesira mi predstavimo vina. Posle toga odgovaramo na pitanja što god ga interesira. Ako želi netko da proizvede vino, evo i danas imam jednoga koji će doći da ga eto ja naučim kako da to radi. Planirate neku novu sortu? Pa ne bi širio sorte, imam dovoljno sorti, stvarno dovoljno sorti, ali imam problem sa župljankom. To je naša sorta, kao što sam rekao. Ona je stara 40 godina. Nemam zemljište, sad sam pregovorima da kupim zemljište, da bi nju zasadio, znači druge vade, a ja ću da sadim. Milane, hvala ako ste bili moj gost, savjet gledalcima da dođu do Sremskih Karlovaca i da probaju vaša vina. Evo, ja sam vama donio. Gdje možemo da ih kupimo? Hoćemo i to da kažemo, gdje možemo da kupimo? Može u Karlovačkom miru 42. Nažalost, teško je ovaj naći u marketima, pošto ja imam rigorozne uslove. Znači, prije avansno plaćanje, pa tek dođe proba. Hvala po sve najbolje. Hvala vama. Ja sam Milomirka Petrović-Jokić, slikarka akvarela. Pozivam vas da gledate emisiju U ritmu grada. U susret Uskrsu, najradosnijem hrišćanskom prazniku, pričat ćemo jajima i to čipkanim rezbareni. Moje i vaše gošće, poštovani gledalci, Ana Brtka. Dobro mi došli. Da, hvala. Bolje vas našla. Imate spretne ruke, jako ste talentovani. 10 godina već. Da, već 10 godina je pravi. Jeste, ali nije bilo lako u početku. Ne. U početku nije bilo lako, zato što nismo mogli da nađemo jaje sa belom njuskom. Kokoška koja nosi, ima koje nose sa belom njuskom. E, to je bilo malo teže. Posle smo nešto našli. E, onda smo tražili gušća. I gušća je bilo malo teže, zato što guska ne nosi cele godine jaje. Ona nosi samo u proleće, rano, i posle sedne na jaje i leži. Tako da samo tad možemo da nađemo ta jaja. Dobro, kako ovako uspete da ih... Je li bilo pucanje da vas pitam? Pa koliko god hoćete. Desi mi se da, na primjer, pravim zadnju rupicu i ono pukne i onda sam mogu da bacim.
Pa ništa, prvo se jaje izduva, izbuši se, izduva, onda se osuši i onda se pravi, crta se i onda se sa burgijom sve to buši i sve radi. Treba dosta vremena. Pa, da posvetite sebi jaje. Pa mogu, naprimjer, tri jaja mogu dnevno da uradim. Tri jaja mogu dnevno. Ovako da ih završim, da ih izrezbarim, da stravim dekupaž tehniku na njemu. Može da stoji. Da, može, komodno. Svako je drugačije, ali tako? Jel ponavljate, to baš i ne može da se... Ne može, ne može. Ne može da se napravi isto jaje, ne može. Nijedno jaje se ne može napraviti isto, zato što, na primjer, svi su različiti. Evo, vi su, na primjer, ovo je jaje od stiropora. Ovo je lakše da se radi neko ovo što je pravo sa ljuskom. Ali dosta je ovo teško zato što idu čiode, idu oko 300 komada čiode, idu perlice, idu bilo šta. Tako da. Isto gušćije ili... Ne, ovo je stiroporovo jaje. Ovo je jaje od stiropora. Znači, ovo je stiroporovo jaje koje može ovako da se uradi lepo. Da li je to lakše praviti? Pa, ovo je lakše nego ovo. Zato što dosta treba to da se izbeljuje, da se farba, da se lakira, da se... Ima dosta posla. Tako baš tehniku isto primjenjujete? Da, jeste. Nešto uveli malo na ovo? Ne, to je još bilo od početka tako, ali poslije toga sam prestala pa sam sad ponovo nastavila. Radim, znači, dekupaši na ukrasnim kutijama, sad samo ih trenutno nema ovdje. Radim i nojeva jaja. Gdje ih nalazite? Pa u Zrenjaninu. Ima tamo noje. Nisu da je... baš ni jeftine? Pa nisu. 20 evra košta izduvano jaje. Ne daj Bože da pukne? Pa ne može da pukne, zato što je dosta jako debela, jača ljuska. Da, jeste. Njom ne mogu da običnom burgijom, njom baš moram onom velikom burgijom da se buši. Toliko je jako. Toliko je jako. Članica ste i dva udruženja. Jeste, da, udruženje sam Skuda Janka Čmelik sa ženama i u Starsu sam kod Milivoja, tako da je. U zadnje vreme se nekako... Žene druže, organizuju. Pa, nije toga bilo? Pa bilo je, pa već dosta godina. Već 20 godina se ja družim sa ženama ovdje u Čmeliku. Tako ali da... nekako se u zadnje vreme čuje za vas? Nije se nešto tako? Pa nije baš čule. Tako. Da, nije bilo. Sad malo više se to čuje za nas. Tako da, eto. Jel nam treba ovako laički kada mi hoćemo ovako? Nama to izgleda jednostavno, ali to baš i nije jednostavno. Jer se žene interesuju recimo da neko ne, zna da napravi? Ne. Jedino ne. Ja radim u Pazovi i ja dok mogu to ću još da radim, a kad prestanem ne vjerujem da će neko da radi. Jel nas očekuje neka izložba uskoro? Ne, zato što je to samo u vezi Uskrsa, tako mi smo već imali. Znači ja sam, naš Uskrs je već prošao, tako da sve to bilo. Imali smo nedjelju. Dana je bilo je. Hoćete nešto možda za pravoslavni Uskrs? Pa vidi, da, bit ćemo ovdje u holu, mislim da veliki četvrtak, za vaš veliki četvrtak, bit ćemo to na pijaci, pa vidjet ćemo, bit će to više. Ja mislim da imamo udruženje i iz Banovaca. Žene će se opet okupiti. Jeste, pa će biti malo više i bit će toga na pretek da se kupi. Je li ima interesovanje da se kupi vaše jaje? To može sve da stoji i godina. Pa može. Ima. Nije baš tako puno što se kaže toga, ali ima. Jel imate neko jaje da vam je recimo prvo pa ste ga ostavili kod kuće? Pa ne. Prodali nisam, ste i to? Da. To mi je bilo prvo koje sam radila sa koncem, kojem sam lepila pa sam lepila sa koncem. To mi je bilo prvo jaje koje sam napravila. Ko više kupuje jaje, vaše žene ili muškarci? Ili... Više žene. Da. Vi kad smo imali sad izložbu, više su žene dolazile nego muškarci. Njih to ne interesuje. To se onda čuva ili tako može da se... Čuva se i može i u poklon može da se nekome kad se ide za Uskrs može u poklon i čuva se tako da. To je jako zanimljiva tehnika i šteta što se niko ne interesuje malo da... Pa eto, niko se ne interesuje, to je se zato... Pa, možda će neko, ali ne verujem da će neko da nastavi to da radi. Jedino je to ja radim, tako reći što kaže stvarno. Nema niko dobro, treba tu da... i lak, i ovo je salveta, ali tako što jeste, je ovo salveta? Jeste. To je salveta, to je ukrasna salveta koja može da se kupi, ja to mislim, preko interneta, to je čudo. Mogu da nađem razne slike kako ja hoću i šta god ja hoću da napravim. Jel krenete da radite? Pa radim i sada nešto još. Nešto ste zamislili pa onda to... Jeste, nešto gledam na internetu, nešto iz moje glave i tako da kreće to tako polako. Jel vas pitaju nešto kada ste... na prodajnoj izložbi ili već gdje sa ženama? Pitaju kao, jo, pa kako si to uradila, kako ti nije puklo, pa šta na parku, desi se, pukne, nije da ne pukne.
Jel kupe posle možda jedno jaje barem? Pa, desi se da kupe, ali... Desi se da kupe, ali njima je to dosta skupo, jer, na primjer, ja to jaje imao, što kažem, dovoljno, neću sad da kažem cenu, ali jeste do 1000 dinara, da, jeste. A pa nije baš jeftino, da. Pa da, ali kažem. Obzirom da, to, da je večno, pa da. Onda nije ni skupo. Ja neću da kupi sad svake, kupi jedne godine, pa onda... Da, to je baš večno. Da. I lep poklon. Da, to je jako. Ana, hvala lepo što ste bili moja gošća. Eto, malo smo gledalcima približili ovu lepu vašu tehniku. Hvala. Želim vam sve najbolje. Budite vredni, pa eto, ko hvala, voli, hvala, neka dođe do Stare Pazove ili jednostavno na izložbu sada u Uskršnju. Ili tako da, proslavni jeste, da mogu da ko hoće. Može i kući da dođe, ja sam u Janka Baka 20. Eto. Ko hoće, može dođe i kući. Hvala lepo. Hvala i vama. Ja sam Zdenka Iker, bavim se pirografijom i gledajte emisiju U ritmu Pazova. Poštovani gledalci, u narednim minutima o muzici, sa mnom i sa vama Stevan Stevanović, DJ iz Velike Plane. Da, dobro mi došao. Bolje vas našao. Daleko smo, koliko kilometara do nas ste prešli? 140, moguće, tako. Voliš muziku, pa tako i puštaš muziku? Jeste, tako je. 10 godina si već. Već 10 godina da puštam muziku. Šta voliš? Pa, najviše volim pravac, eto, tech house-a i techno. Naprimjer, počeo sam sa techno muzikom. To je otprilike bilo, eto, kad sam počeo da idem u srednju školu i već smo počeli se, da kažem, interesujemo ja i par drugara da radimo, da puštamo muziku. Jer se oni koji dođu prilagođavaju tebi ili ti vidiš kako publika reaguje, baš, pa onda ide muzika bržim ritmom ili već šta? Baš tako, DJ je otprilike kao eto, neki psiholog. Ili te to ne zanima, muzika koju ti voliš? Ne, ne. Baš ono, gledam po tome kako se ljudi ponašaju, znači prilagođavate se njima. Pozvat ćemo gledalce da dođu na drugi Fire festival. Drugi tako? Fire festival. U Velikoj Plani se održava na hipodromu. To se dešava znači 20. jula. Očekujemo... Su ulaznice već u prodaji ili ne? Nisu još uvijek u prodaji. Naprimjer, eto, postavili smo na Facebooku. Dobro, oni koji nemaju Facebook, šta ćemo oni koji, pa već počet ćemo da lepimo plakate. Nešto kasnije ćemo sa Sašom o svemu. A kako je bilo prošle godine? Jesi ti prošle godine? Prošle godine, da. Ja sam čak i otvorio taj festival. Bilo je jako dobro. Dosta ljudi, samo što je bilo na drugoj lokaciji, nije bilo na hipodromu. Zašto sad hipodrom? Zato što je veći? Zato što je veći prostor, da. Otprilike imali smo do 1500 ljudi prošle godine. I jako je dobra atmosfera bila. Jel razmišljaš o tome kako ćeš da kreneš sa žurkom? Je li to bitno? Doduše, bit će nas 12 DJ-eva. A ti možda nećeš biti prvi? Pa neću biti prvi, pošto sam otvorio festival prošle godine prvi. Je se malo eksperimentiše ili je to samo muzika? Da, eksperimentiše se baš isključivo, radimo elektronsku muziku. Aha. I gledamo više pravca muzike da ljudima prikažemo. Mhm. Što a ćemo... kada si ti u pitanju, samo radiš to jedno isto ili malo eksperimentiše? Znači, ja, eto, počeo sam sa tim čistim techno zvukom. To je, znači, samo bilo, trajalo je godinama. Posle sam prešao na psytrance muziku i nju sam do duše radio do pre dve godine baš onako opasnu produkciju. Mnogo sam se interesovao i dok je došao ovaj festival, eto, prošle godine kad smo ga otvorili, odlučili smo da malo mešamo i do duše radit ćemo na festivalu, će biti techno zvuka, biće ovog novog ATM zvuka i naravno psytrance. Jel devojke prilaze DJ-u, jel ga nešto pitaju, jel pipkaju? Na festivalu teško, ali na ovakvim žurkama po klubovima i tako ostalih tipova prilaze. Stigneš li sve da im objasniš? Pa, malo teže. To ostaviš kasnije. Da, znam. Stevane, hvala lepo što si bio moj gost. Prijatelj, hvala vama. Prijatelji naše misije vas pozdravljaju, te pozdravljaju i želim ti se najbolje. Hvala. Nastavljamo, poštovani gledalci, o istoj temi. Saša Zlatanović, moj i vaš gost. Saša, dobro mi došao. Bolje vas našao. Da pozovemo gledalce da dođu na drugi festival. Tako je.
koji će biti, kako smo rekli, 20. 20. jula u Velikoj Plani na hipodromu, to je to. Nova lokacija za koju smo se odlučili. Mnogo više ljudi. Upravo tako, s tim što smo bolje smo malo logistiku organizovali ove godine. Sve je mnogo bolje pripremljeno u odnosu na prošlo. Opet, prošla godina je bio taj početak, što se kaže, svaki početak je težak, jel tako? Tako da, malo smo amaterski prošlu godinu organizovali. Ove godine, eto, imamo dosta daleke cilje smo postavili sebi. Tako da radimo na tome dosta. Šta nas očekuje sve ove godine? Scenografija je pre svega vrhunski pripremljena, što se naše strane tiče. Sklopili smo saradnju sa Kameleon firmom iz Rume. To je firma koja je jedna od poznatijih u Srbiji. Sarađivali su sa velikim festivalima kao što je Exit, Lovefest i ostali festivali van Srbije. Oni su ozvučenje, ali što rade? Tako, oni rade bukvalno sve. Preko ozvučenja do te kompletne scenografije i ostalih stvari. Ko će se učestvovati, se zna? Biće 12 DJ-eva, još nismo krenuli glavni deo reklame. Eto, samo smo sa tim nekim glavnim informacijama što se tiče mesta, datuma i ostalog pripremili. Misliš da će biti veće interesovanje nego prošle godine? Ja se nadam da hoće, zato što vidjet će i sami gledalci DJ-eve koje smo pripremili. Jer je to opet nešto što ljudi vole. Kako se zove, tako da samom pripremom festivala mislimo da ćemo da privučemo mnogo veću pažnju nego prošle godine. Imamo tim promotera i volontera, naravno, koji broje oko 40, nešto više od 40 članova, kao i tim ljudi od 15 članova koji sve organizuju. Znači, imamo tim projektanata i celu logistiku koju se svaki bukvalno deo tog prostora na kome će biti se organizuje. Koliko će trajati dana? Jedan dan. Jedan dan. Tako je. Naravno, iz godinu u godinu dižemo festival, tako da se nadamo da ćemo, eto već naredne, povećati broj dana. Gledalci mogu da se informišu putem Facebooka ili tako? Tako je, u pripremi je sajt festivala, koji će eto biti dostupan za nekih 15 dana otprilike, kada kreće glavna reklama. Što se tiče ostalih društvenih mreža, to je naravno Facebook. I pravim promo žurke po gradovima širom Srbije. Uspešno su do sada dve prošle. Pravili smo u Velikoj Plani 25. decembra pod nazivom Freeze Fire, koji je to neki nov smer zimskog, da kažemo, i festivala možda kasnije, ko zna. Da pozovemo gledalce da dođu do Velike Plane 20. jula. Koliko sati će početi? Od 8 sati. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju, hvala lepo, pa vidimo se na žurci. Naravno. Hvala lepo. Gledate Ritam Pazove, ali ne u rokljivim očima. Moje ime je Srđan Ivanović. Poštovani gledalci, o muzici u narednim minutima. Vidite moju vašu gošću. U pitanju je Tamara Radmilović iz Novog Sada. Dobro mi došla. Bolje te našla. Gledamo tvoje spotove. Mnogo se razlikuješ od svojih koleginica. E pa hvala, drago mi je da mi to kažeš. Eto, ja sam izdala svoju prvu solo pesmu u decembru i trudila sam se da to bude nešto drugačije od toga što izbacuju moje koleginice i da budem u nekom svom fazonu i drago mi je ako se to ljudima sviđa. Snimila si prvo Sad me ljubi, a potom i Ko ti brani, ali tako? Jeste. To je nešto najnovije što se ti vratila. Jeste, jeste. Kada su spotovi u pitanju, radiš, počela si sa Zvezdama i Grande i Pinka, nekako si bila i tamo i tamo. E pa bila sam, jeste. U Zvezdama Grande sam bila pre 3,5 godine i tu sam ispala nešto brzo na početku, imala sam veliku tremu, to su mi bila prva neka javna pojavljivanja i prvi put sam pevala pred toliko ljudi. Mislim, ja pevam 7 godina, ali to mi je bilo neko prvo javno pojavljivanje. Imala sam ogromnu tremu i tu tremu sam savladala u tom drugom takmičenju Pinkove zvezde, tako da tu sam se duže zadržala. Bila sam nekih 7 mjeseci u takmičenju i to mi je bio dobar uvod za to što sada radim. Bila je to dobra reklama i
Eto, skoro sam počela da snimam svoje pesme i ovaj, sad upravo isto spremam novu pesmu. To jest gotova je, za nekih mjesec dana snimamo spot, tako da se nadam da će to u junu izaći i ovaj, i da će se svideti ljudima. Malo ste bila i grabljivica. Da. Bila sam... To je isto jedno lepo iskustvo. Jeste, to je super iskustvo. To je bilo baš davno, 2009. godine. Tad sam tamo otprilike bila na... počela sam tek da pevam. I ovaj, tražila se devojka koja će da se slika za naslovnu stranu Grabljivice. To je bio kao neki konkurs. I ovaj, pozdravljamo Simonidu. Ona je super žena i jako mi je drago što smo se upoznale lično. I evo i dan danas se čujemo i ona prati moju karijeru i podržava me. Tako da je to bilo jedno jako lepo iskustvo. Kako je mama rekla? Ti si ovo ti? Jeste, mama je ovaj, kad je bila izašla prva Grabljivica, kad je vidjela devojku koja je u šorcu sa dugom plavom kosom, ovaj, pošto sam se prije toga isto nešto slikala za CKM i ovaj, još za neke časopise, onda mama je rekla, kaže, jesi ovo ti? Ja rekao, ovaj, nisam ja. I onda, kad je bio taj konkurs, to mi je i mama i prva rekla, ona je to i videla i ona mi predložila, kaže, što se ti ne bi ovaj, prijavila kad ovaj, uklapaš se u taj opis. Mislim, samo u fizički, kad je fizički izgled u pitanju. I, ovaj, i eto, pobedila sam na tom konkursu, slikala sam se i to mi je isto bio jedan dobar uvod za početak karijere. Koliko je teško opstati, razlikovati se od... Mora koleginice, zaista da si je jako puno. Pa eto, ja, kao što kažem, pevam već 7 godina, ali eto, tek sam ozbiljnije počela da se bavim karijerom, da snimam autorske pesme pre pola godine, tako da sam ja tek sad na početku i ja tek gradim svoju karijeru i ovaj, ja se nadam da ću da doguram daleko, jer stvarno se mnogo trudim od početka, puno radim i na svom pevanju i išla sam i na časove i stalno su to neke nove pesme koje se skidaju. I, voliš da plešaš, nekako mi je i to jako bitno. Jeste, išla sam kao mala, mislim, tu negdje u osnovnoj školi sam trenirala latinoameričke standardne plesove. I ovaj, mislim da mi je i to pomoglo i treniram i radim na svom izgledu i na pevanju. Eto, počela sam sad i da radim na pesmama, tako da ovaj, nije lako, ali ja to stvarno mnogo volim i zato mi ništa to ne pada teško, ni putovanja, ni nespavanje, jer isto puno radim. Tako da, ovaj, eto, borim se, trudim se i nadam se da će, ovaj, da ću postići uspjeh. Lepo je što sebe usavršavaš, što je jako bitno. Ja ti želim puno uspeha i hvala. Da mi dođeš sa novim pesmama i novim spotom. Hoću, prijatelji, hvala. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Hvala puno. Sandra Drinčić, međunarodni stručnjak i predavač za Feng Shui. Gledajte emisiju Ritmu pazove. Naučit ćete dosta. Kako voliti svoj dom i kako podeliti malo pozitivne energije sa ljudima oko vas. O muzici, poštovani gledalci, u narednim minutima, Bojan Medurić, moj vaš gost iz Srbobrana. Dobro mi došao. Bolje vas našao. Voliš da sviraš, voliš da se veseliš. Naravno. Treba uvijek biti raspoložen i vedar i da. Ljudi malo više budu raspoloženi, da, pa, prilaze. Pa... Pa kako da ne, sve se to osjeti na svirkama i ljudi jednostavno primete to kod muzičara. Kad su nasmejani, pozitivni... Pa te posto opet angažuju ili te ne... Naravno, naravno, pa sve to ima svoje jednostavno. Ako ste, da kažem, ono, neraspoloženi, nervozni, dođete, to jednostavno prenosite tu neku negativnu energiju na ljude i onda to loše utiče i na posao. Posao ko posao i čovek je. Da. Ne možemo uvijek biti tako specijalno. Da. I raspoloženi i vedri, ali dobro, trudiš se. Trudim se, ja se baš trudim ono, da budem... nasmijan, raspoložen, da svaku svirku odradi maksimalno i da... Sve vrste slave. Sve vrste slave, da. Svadbe, krštenja, rođendane,
kafanice, kafiće, diskoteke. Nisi nekad bio ovde kod nas, Pazova okolina, Inđija, tu posla? Da, bio sam, a to su sve uglavnom bile privatne svirke. Bilo, pa dobro, ti se znači i ovde. Da, dobar da, si, čim iz Srbobrana dođeš u Pazovu i okolinu. Jeste, sa kim sve radiš? I sa Tamarom, tako? Da, pa i sa Tamarom radim, eto, ponekad, tako da, uglavnom radim sa svima, znači kogo da me zove, ja sam na raspolaganju. Za cenu se? Da. Dogovarate? Da, naravno, da. Jesi planirao možda neko svoje kolce ili neku svoju pesmu, nešto autorsko, nisam, to te ne zanima? Nisam ništa planirao za sad, tako da, što ne znači da nekad možda neću, ali sad trenutno ne. Koliko pesama znaš? Jer ste znao neka cifra? Ne znam. A kad ti nikad nisam ni brojao. A je se desi da neko priđe da kaže neku pesmu, misli? O, desi se uvijek. Save Radosinovića nešto. A, naravno, uvijek se nađe neka pesma. Što kažu iz Naftalina? Iz Naftalina, da, ali mislim... Spreman si? Da, ali u suštini ne može se sad baš bukvalno sve znati, ali trudimo se. Ono. Dobro, ali to je sad i tehnika nekako napredovala, pa tu ima sad... Samo se dugme pritisnu. Da, ali ja se s time ne bojim. Pa, a da, ti to ne radiš? Ne radim ja sad jednostavno. Kako ti kažem, išao sam na časove i harmonike 5 godina i prešao klavijaturu i tu sam da ostao na času i vežbao i jednostavno da bi sad puštao fajlove matrice, mislim stvarno nema smisla, ono, tako da trudim se da baš da sviram, ono, da jednostavno da mlađu generaciju, naravno, mora da se radi, mora da se radi na sebi da bi bio profesionalno, da bi bio uspešan, mora da se radi, znači da se što manje koriste fajlovi matrice i da to bude live svirka. Koja je to pesma koju ne može da prođe da je ne odsviraš, ili imaš neku posebnu koju ti voliš, ili? Pa ne, pa ima, mislim, naravno da ima pesama, ali ima dosta, baš ima dosta pesma stari. Ovaj novi trend, stalno je pesama i stalno je novo. Da, naravno, da. Mora stalno da se vežba i da se radi. Pa mora, jednostavno, tako je vreme došlo da stalno se snime neke nove pesme. U auto, imaš u auto. Da, ali ja u suštini... Pre to što slušam stare pesme, tu ono... Pa dobro, stare, ali ove... Ali neko hoće i nove, ne samo stare. Da. Džabe što ti voliš kad on plati, pa hoće nešto novo. Da, tako je. Ovo neka lepša, ništa. Hvala vama. Čujte, više se te pozdravljaju, bit će prilike malo dođeš, da dođeš. Naravno. Pada malo gledalce, iznesimo i uživo. Naravno. Hvala lepo. Hvala i vama. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada, EPP. Ne dozvolite da vas usamljenost vrati nekome kome nije stalo do vas. Hvala što ste i ove srede bili sa nama. Gledamo se 11. maja u isto vreme sa novim temama i gostima. Ljubav se ne uzima, ne otima, ne kupuje, ne prosi, ima je ili je nema. Do gledanja, svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.